Da su se vremena i trendovi posljednjih godina u mnogome promijenili, jasno je svima nama. Jednim klikom gotovo svaki proizvod stiže nam na kućnu adresu i sve nam je dostupno uvek. Ruku na srce, pandemija korona virusa naučila nas je da može i tako. Mnogo toga, tako reći, iz udobnosti fotelje. Međutim, da imamo nešto svoje, što gradimo i sadimo, a nismo prisutni, moramo da priznamo da je novina. Naime, dva studenta Fakulteta organizacionih nauka Univerziteta u Beogradu, Sava i Lazar, rešili su da Beograđanima omoguće da imaju svoju baštu u koju ne moraju nikada da kroče, a da im traženo povrće vrhunskog kvaliteta stiže na kućni prag. Kako su se toga dosjetili, otkriva nam idejni tvorac ovog jedinstvenog koncepta od farme do trpeze u Srbiji. Naš početak je baš negde pri kraju korone se javio s idejom da digitalizujemo onu igricu koju smo možda svi igrali, Farmville. Tako da smo od toga negde počeli, ja sam odmah, da kažem, pozvao i Lazara, koji mi je najbolji drugar s fakulteta, zajedno radili na toj ideji i zapravo shvatili da tim rešenjem možemo da pokrijemo dva ozbiljna problema. Jedan je da ljudima koji su iz gradova ponudimo jednu zdraviju alternativu kada je povrće u pitanju, koju uveliko traže, a drugi jeste da taj poljoprivrednik koji zapravo proizvođač mali sa početka tog lanca snabdevanja, on mnogo malo zarađuje, nema siguran plasman za to što proizvodi. Tako da smo negde kroz celu tu fazu razvoja ideje shvatili da moramo malo da je izmenimo, ne može to baš da bude u potpunosti igrica, ali da celim tim konceptom možemo pokrijemo dva ozbiljna problema. Sava je, kako nam reče, odmah ideju podelio sa najboljim prijateljem i kolegom Lazarom, koji nam je šaljivo i iskreno preneo svoje prve utiske. Moja prva reakcija je bila uvek da tražimo neke negativne stvari, ovo ne može, ono ne može, kako si to mislio, zašto tako, kao i svi u Srbiji za sve stvari. A nakon toga smo počeli ozbiljno se bavimo time i pokušali smo da nađemo sve rupe kako bi napravili nešto što je tržišno prihvatljivo, što može da se plasira ljudima kao ozbiljna usluga. Tako da to je bila neka prva pomisao kad mi on to ispričao. I baš tako, kao i svaka velika biznis ideja, i njihova je nastala spontano, ali je brzo postala centar njihovog istraživanja i rada, te Farmit za kratko vreme slobodno možemo da kažemo postao i planetarno poznat. Ali o tome ćemo nešto kasnije. Za početak upitasmo naše sagovornike kako funkcioniše njihov koncept koji popularno nazivaju iznajmi baštu. Ljudi mogu da posete našu web aplikaciju koja je praktično kao web sajt farmit.today. Tu mogu da nađu sve informacije o našem konceptu, prijave su još uvijek otvorene. Nakon jednostavne registracije mogu da odaberu 8 omiljenih kultura, sve to za sada je preko telefona, laptopa, kompjutera. Odaberu način plaćanja, da li hoće na godišnjem ili mesečnom nivou. I nakon toga su završili ceo proces. Nakon toga im ostaje da prate uzgoj svoje bašte, da prate slike i snimke koje mi šaljemo na nedeljnom nivou. A mi se brinemo o svemu. Dakle, mi sadimo, mi održavamo, mi beremo i na kraju krajeva na nedeljnom nivou dostavljamo na kućnu adresu. Naša proizvodnja se dešava na ušću reke Južne Morave i Zapadne Morave u selu Varvarin. Tamo nam je njiva, tako da svi procesi poljoprivredni se malo južnije od Beograda dešavaju. Pa, otprilike sve što ljudi jedu, mi imamo u ponudi. 17 kultura je ukupno, korisnik bira 8. I klasičan proces, sadi se, država i na kraju bere i dostavlja korisnici. Iako su obojica momci sa gradskog asfalta i iz druge struke, nisu se libili da zasuču rukave i dobro upoznaju povrtarsku proizvodnju na terenu. Nismo poljoprivrednici, nismo čak ni odrasli na selu, studenti smo sa FON-a na smeru IT, ali eto, posao, biznis nas jako zanima, takođe kao i marketing, tako to su neke naše sfere interesovanja, s tim što je cilj naš da eto, u prvoj godini početnoj našeg biznisa mi zapravo budemo najuključeniji u tom delu proizvodnje, tako da mi maltene svake nedelje idemo na selo, a zajedno sa ljudima koji su dole radimo, održavamo, tako da i te kako smo uključeni i učimo u celom tom hodu, u celom procesu uzgoju i proizvodnji.
I Sava i Lazar nam rekoše da je na početku opravdano postojala bojazan da li će im ljudi verovati s obzirom na činjenicu da nisu imali prethodnog iskustva u poljoprivredi. Međutim, strah se pokazao kao neopravdan. Ljudi su itekako raspoloženi da veruju, vide da iza svega toga postoji jedna ozbiljna motivacija, želja i trud da se to sprovede i jasno im je da radimo sa ljudima koji se već 25 godina bave time, koji proizvode za sopstvene potrebe, koji bukvalno prave taj proizvod i pri tome se fokusiraju na kvalitet, tako da su voljni da nam veruju. Mi vršimo kontrolu kvaliteta u prvoj godini. Imamo, pored same te porodice, imamo iskusnog agronoma u timu koji stvarno garantuje da će to da tako bude i cijel taj proces proizvodnje je jako transparentan. Mi to komuniciramo sa korisnicima, znaju jednostavno kako se šta radi, tako da na taj način gradimo poverenje sa njima. Jasno je koje su prednosti ovakvog vida nabavke povrća iz ugla kupca, ali nas je interesovalo koje benefite imaju farmeri koji se nakon prve godine mogu uključiti u ovu poslovnu priču. Mi njima garantujemo siguran plasman jer se mi bavimo prodajom, mi im obezbeđujemo kupce, korisnike, oni znaju koliko će da proizvedu, imaju siguran plasman, prihode su mnogo veće jer se izbjegavaju neki učesnici u tom lancu snabdevanja u samoj poljoprivredi i to su neke najvažnije stvari koje mi njima predlažemo i koje će imati sa nama. Cilj nam je u prvoj godini da pokažemo da s jedne strane u gradu postoji neko ko će to da plati, ko je zainteresovan za tako nešto, a sa druge strane nam je cilj da dokažemo da taj poljoprivrednik stvarno može da zaradi nekoliko puta više. Tako da je plan da nakon što to u prvoj godini uradimo, izađemo pred poljoprivrednik i kažemo im, hej ljudi, mi smo to odradili, mi smo stvarno zaradili više nego što vi inače zarađujete, vi to isto možete da uradite ako se pridružite našoj platformi. Prve količine povrća već su dostavljene na adrese, stoga upita smo kakvi su utisci korisnika ove platforme. Bili su jako pozitivni utisci, iskreno. Mi smo ispoštovali sva vremena dostave, tako da nisu morali da čekaju cijel dan kod kuće da im se dostavi. I samo povrće, mislim da je totalno zadovoljivo njihove potrebe i očekivanje. I kao što smo već nagovestili, Farmit je prepoznat i nagrađen u inostranstvu. Više o tome ispričao nam je Lazar. Prvo neko takmičenje na koje smo bili pozvani, mislim nismo bili pozvani, došao je poziv pa smo se mi prijavili, bili u Dubaju. To je bio jedan svetski samit vlada koji ima odvojen deo za studentske startupe. I mi smo se tu prijavili i od 1027 prijavljenih timova iz cijelog sveta smo mi bili treći. Tako da je stvarno ogroman uspeh i za nas i za naš univerzitet. Drugo takmičenje koje smo se prijavili je bilo takmičenje u Nemačkoj. Malo je bilo užeg formata, ali i tamo smo isto uzeli treću nagradu. Najviše mi se sviđa to koliko smo mi stigli u razvoju. Najviše smo se približili tržištu, izlasku na tržište, odnosno neke druge studentske timove koji su i dalje u toj fazi neke ideje. Tako da to je nešto nas izdvojilo od ostalih timova. Da njihovi napori i entuzijazam nisu prepoznati samo van granica zemlje, jasno je jer se uskoro popunjavaju i poslednja mesta za ovogodišnju proizvodnju. Te ukoliko biste želeli da svojoj porodici obezbedite zdravo i bezbedno povrće, u čiji uzgoj imate uvid što preko posrednika, a što i ličnim obilaskom svoje bašte, kontaktirajte ove vredne i ambiciozne momke. Isti savet dajemo i farmerima koji bi da unaprede svoje poslovanje. A mladom i odvažnom timu Farmita poručujemo da nastave da rade sve kao i do sada. Bravo, momci!